Ja, biće dobro nagrada ako se izdrži 24 sata. Izdržat će, izdržat će. Ti bi izdržao. Ja bi isto posto. Pogotovo tebi tamo. Šta? Spavanje. Pa ne bi spavao tamo, šta? Spavao bi... Hladno? Spavao bi ispred ono među delu. Ne, kažem hladno, ali hladno je tamo u sobi. Nije hladno. Nije hladno. Baš je toplo, kao u banji. A, brate, nam... Pa, na plafonu ja zatvorio tu rupu i verovatno... Moguće zatvorio. Otvorio sam čivilu ovako, kao produži i zatvorio sam. Ja bi isto posto. Pogotovo tebi tamo. Šta? Spavanje. Pa ne bi spavao tamo, šta? Spavao bi... Hladno? Spavao bi ispred ono među delu. Pa ne, kažem hladno, ali hladno je tamo u sobi. Nije hladno. Nije hladno. Baš je toplo, kao u banji. A u brali jedno drugo. Je li vam duvalo ovde na glavi? Ja sam zatvorio... Je li vam duvalo hladno na glavu? Bila je ona rupa na plafonu, ja sam zatvorio tu rupu i verovatno...